predsednik Republike Srbije Tomislav Nikolić. Dobroveče. Delimično ste u pravu. Zovem se Dragica Nikolić. Pošto sam ja juče oko 5 sati popodne prestao da budem Tomislav Nikolić. Zato što Tomislav Nikolić laže o predsedniku Republike. Baš ga briga. I o tome ćemo razgovarati. Beograd je bio važna politička, diplomatska destinacija različitih i država i važnih ličnosti. Od ruskog predsednika Putina preko Johanesa Hana, koji je ovde bio pre nekoliko dana. Na primjer, ja sam od gospodina Hana čuo potpuno jasan stav da nećemo biti u Europskoj uniji dok ne rešimo ko je koga ostavio na estradi. Dakle, to je direktan uslov. I rekao je doslovce, ja u srcu nosim Vojislava Šešelja, što je bilo nezamislivo samo do pre godinu dana. I to je dobro za Srbiju. Uskoro će u Beograd ponovo doputovati albanski premijer Rama. Kad je bio? A bio je, da. Ako me pitate kad je bio, vi ste tom prilikom saopštili da vi niste želeli da ga primite za razliku od premijera Vučića. Vidite, premijer Vučić je morao da ga primi zato što Aleksandar Vučić je supruga predsjednika koja ima pravo na 50.000 dinara plate mesečno. To ostaje zakopano u meni, to ne sme da se sazna zato što otkako smo zajedno, Aleksandar Vučić i ja, mediji govore smo u svađi. A nas dvojica smo dva različita čoveka. U principu se oko svega slažemo. On mora da pegla. Ja to zaista ne moram. Nije to moja slabost. To je moja veličina. Za Edija Ramu ja sam znao da je on organizator svega ovoga. To se u Srbiji zna. Ja sam krstio njegove unuke i on nikada ne može da uradi ili da izgovori toliko koliko ja mogu da istrpim. Hvala vam lepo što ste bili gost RTS-a, gospodine predsjedniče. Hvala i vama na gledanju i laku noć.